Duve nam je bio sjeban ovih dana, tako da je se povukao u šumu sa Vlašića na konju i obrnuto. Tražio je samoću da se odmori i o sebe i naroda. Šta ne hodi ba malo priđi, zagri se, vaš tatije. Nemoj se stiđe. Gdje spa Duve? Neš si mi falekno jebote. Šta ima neko ko da si u behutu? Šta šutiš? Jel? Duve, Duvson. Ma joj, šuti barista, nije mi nekako ovih dana ni do čega. Pa šta je bilo, Duve? Može li se kako pomoć, reci mi? Jedna od naših drugarica je obolila od teške bolesti. Treba joj pomoć. Zato sam i neraspoložen. Ja bih volio da svako koje mogućnosti da na bilo kakav način pomogne. Svaka pomoć je dobro došla. Pomozimo našoj Aldini da se i ona sutra može sa svima nama radovati novim epizodama Crack House-a.